Halo? Ja? Draga Mina, baci bombu tu kod ona, jel tebe trnuo tobe i ora, meni se sve sasu mozak. Kakva bomba? Eto tu kod ona, otišao mi mufit gor da vidi, hoće mu šta bit, Bože dragi. Ko je tu? A Mina ovdje izurože, zove da vidiš ovo. Pa ovo je Dobrnja. Pa ja Dobrnja gor kod doma, onog igraju šta bombu neko baci. Bježi ba. Jes, Boga mi znaš koliko me trznu tobe i ora, bija mufit mi sad gor otišao s Reofikom da piju. Ne daj Bože, će mu šta bit. Koja Mina? Ma tu iz Čanića onda. Aha, pa nisam ja ništa čula žena. Pa kako znaš koliko je tresnulo? Nisam, Boga mi čula. Joj, haj odo i ja. Kada je to bilo? Pa eto sad prije 10 minuta. O, moja žena, nisam Boga mi čula. Ko će bati bombu, draga? Pa djeca se igrala. O, moj Allah, holije. A nije nikom ništa bilo srećom, bila plastična bomba. Ja. Zašto? Hajde ja bez zavahi monet, hajde svi su u redu. Ja. Ja, haj čuvaj.